Dođi, brate. Dobro, brate. Ajde, najem da me neće i drvo. Da, le, sam ja tvr... To je moje drvo, vidi, vidi. To je moje drvo. Čao sam pucan ja. Ja samo ulazim, ja samo ćuzim gold, ništa drugo. A dobro, nema da rasturaš da mi to osjepaš drvo. Pa neću. Al bi on htio. Da, da mu nisam rekao. E pa nema ono malo ružno, čekaj. Pa ništa. Likove tu. Gdje, stano? Nema. Da. E, evo.